Dobar dan i dobrodošli na kanal AgroSrce. Moje ime je Aleksandar, danas ću vam pokazati kako sam uradio jedan mali zid u kuhinji. Vidimo kuhinju koju treba da odvojimo od dnevne sobe jednim malim zidićem, a kao prvo moramo izmisliti ove prekidače koji su, jedan će biti bliže zidu, a jedan će biti u zidu. Ono što nam trebaju to su ovi profili za montažu gipsanih ploča. Prvo izvlačimo pravac ovog zida koji treba da ispratimo. Koristimo flomaster, izvučemo samo običnu liniju na podu, koja će nam biti pravac zida koji treba da pratimo. Sada krojimo profile. Profile koje smo mi koristili su 40 x 100 mm. U profil je u pitanju, postoje konstrukcija. I sada mi smo profile krojili uz pomoć brusilice, a vi možete i ručnom testerom ili nečim drugim što reže lim. Na podu, od one linije koju smo obeležili, obeležavamo novu liniju koja će biti uvučena za debljinu gipsane table, kako bi ovaj naš zid bio ravan sa zidom na koji ga nastavljamo. Označavamo rupe na podu i potom te rupe razbušujemo burgijom za beton, odnosno pod koji je ispod, tako da možemo da ubacimo šrafove i njima učvrstimo ovaj limeni profil za pod. To su šrafovi za tu namenu. Jednostavno se ubace u rupu koju smo izbušili i ukucaju se malo čekićem, a potom se zategnu uz pomoć šrafilice ili ručno uz pomoć šraf cigera, naravno lakše je šrafilicom. Nastavljamo dalje, od donjeg dela podižemo uspravni deo na zidu, a tu koristimo libelu jer želimo da ovaj naš zid bude uspravan, a ne kriv. Sada označavamo gde treba da montiramo lim i koristimo istu tehniku, bušimo rupe, ubacujemo šrafove i ove limene profile za gipsane ploče kačimo na zid. Vidimo da smo celu vertikalu završili na isti način kao i do sada. Dotežemo šrafove i vertikala je gotova. Učvršćena. Posle toga nastavljam dalje sa radom na plafonu. Princip je isti. Učvrstimo profil na plafon i dodamo prednji profil koji učvrstimo za profile koje smo već montirali. Potom ubacimo i poprečne profile koji su takozvani C profili, koji su malo krući i koji će nam ovu našu konstrukciju dodatno ukrutiti. Vidimo to da je ona sada konstrukcija relativno stabilna. Sada dodajemo gipsane ploče koje smo iskrojili uz pomoć skalpera. To je jednostavna metoda, nisam je snimio, ali to je veoma jednostavno. I sada ovu našu tablu pričvršćujem uz pomoć šrafova koji su namenjeni za pričvršćivanje gipsanih ploča. Vidimo da su ove koje sam ja koristio 25 mm. I ono što radim, duž cele konstrukcije učvršćujem ovu gipsanu ploču i pritom vodim računa da je razmak između šrafova negde oko 25 cm. Kada sve to učvrstimo i sve ploče isečemo, učvrstimo, dobili smo prednju stranu, a sada treba da spojimo ove spojeve ploča i ispunjavamo to sa posebnom smesom za fugne, takozvanom. Mi smo koristili ovo, vi možete bilo koju. Evo sada nanosi se smesa za popunu fugni u fugne i popune se sve ove praktično rupe na spojevima između gipsanih ploča i na spoju između zida i gipsanih ploča.
Kada smo to uradili s jedne strane, potrebno je prvo da izbušimo rupu za prekidač koji pomeramo, pošto posle nećemo moći jer ćemo imati zatvorenu zadnju stranu. Sada smo izbušili rupu, ubacujemo kutiju za prekidač, to je kutija već pripremljena za gipsane ploče i evo sada smo ubacili prekidač i zadnju stranu smo isto učvrstili gipsane ploče i uradili, sada radimo bandažiranje spojeva. Bandažiranje spojeva se radi uz pomoć trake, a u našem slučaju je traka koja je od staklene vune, inače mogu da budu i od plastike, plastične mrežice, ali ova naša traka od staklene vune se stavlja na spojeve i učvršćuje se uz pomoć glet mase, kako nam spojevi ne bi kasnije pucali i pojavljivale se pukotine na našem zidu. Kada smo ojačali, izbandažirali spojeve na ovim, dodajem i ovaj metalni ugao koji štiti ugao zida od krnjenja ili udaraca, što se često desi pa otpadne komad zida. Isto tako ovaj metalni deo ubacujemo tako što ga pričvrstimo glet masom. Na kraju na ceo zid nanesemo glet masu u tankom sloju, a kada nanesemo glet masu potrebno je još i da je ostavimo da se osuši, da je prešmirglamo, eventualno popravimo neke dodatne rupice koje su ostale i sada je, vidimo, pripremljena za išmirglana i spremna za krečenje. Vidimo kako izgleda. Sada vidimo kako kada smo naneli boju, kako izgleda i s jedne strane, sa unutrašnje strane je ostala bela, a sa spoljašnje strane ima boju sobe. Tako smo završili naš gipsani zid. Nadam se da se video svidao i doviđenja do nekog novog videa.